Pozdrav, veliki pozdrav ljudi, danas ćemo da igramo Slither.io. Danas ćemo da igramo Slither.io. Izvinite što sam zabao, ali jes. Ljudi, danas idu aktivni klipovi, šalim se uvek, kažem pa lažem. Ovo se tako rimalo, ali nisam teo da se rimuje. Ajde da probam da ubijem ovog. Ubio sam ga. Ja sam tako pametan. Ubio sam još jednog. Ja sam tako strike MLG, motherfucker. Ubio sam još jednog, šalim se, nisam nikoga ubio. Ja sam umro. Why, motherfucker? Jebe ti majku, ja svoju lunu, jebe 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 majku, svoju lunu, jebe majku, svoju lunu, jebe ga ja. Jebem ti majku, ti jebem ludu majku, da ti jebem ludu majku, onu ludu majku. Da, crvena boja mi pomaže, da. Hoće li me ubiti Bog? Šta sam to da kažem, nemam pojma, ali nije ni bitno. Pošto sam vidio da kad snimaš češće, ono, dosta brže rasteš, da, baš je logično, Antone. Svi ovo hejter neki napisati, Antone, ti što ide u kurac jebeni. Ja pa znam nešto, znam koliko su 2+2. 5. Znam da su 5, nemoj da me diraš, nemoj da me diraš. Evo, ubiće me. Umro sam. Znaš šta, ovo je glupo. Jebem ti ja glupe reklame, ti jebene reklame, boli me kurac. Eto, hvala. Hvala što su prošle ove jebene reklame. Ide u šupečku materno, zelo se zagušim. Izvinite što sam malo smoren u ovom klipu, ali ja bih ga na takav je život. Život je bol. A jer se spomenuo da sam ja danas ustao na topunsku, pa zato sam depresijan, čeče. Zato što je svaku sredu ostavim, ali ja bih ga. Life strange. Šalim se, nemam pojma što sam rekao, zapravo sam... Ja sam samo kopija zvognja, čoveče. Ne zanima me. Nemoj da dođe neki pedof... Pa kako kad nisam ni umro? Jebem ti ja majku tvoju ludu, da ti jebem majku. U pičku materiju, jebem... Da ti jebem majku, ja tebe ludu, ti jebem majku, šta je ovo, ko je ovo djavo? Jebem ti majku, ludu, bre, jebem majku. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog jebenog klipa. Da se vam svidao. Ako jeste, ako nije, ostavite sve jedno jebeni like jer će vam stići Lamborghini odmah i ključevi i dozvola i ceo Lamborghini, onaj zlatan sa dijamantima, ček. Lamborghini, vraćala, Lamborghini. Ja sam ovdje, ne znam zašto sam gledao u screen record. Jebem ti majku. Znači na ovaj klip ostavite like, upalite ga i vidite ga, zagurnite u prosto šupak.